želim da ostavim studije i upišem neki zanat, pa da budem pekar, limar ili moler, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Zahvaljujući ubrzanom privrednom razvoju Gornjeg Milanovca, 60. godina prošlog veka ukazala se potreba za osnivanjem obrazovne ustanove u kojoj će se školovati neophodni kadrovi. 15. maja 1961. godine osnovan je školski centar metalske struke koji su činile mašinsko-tehnička i škola učenika u privredi. Prvu deceniju rada obeležio je nedostatak osnovnih sredstava za rad, ali i prostora za obavljanje nastave. Započeli smo bili dva odelenja, prvo jedan i prvo dva, tako je to bilo podeljeno. Tako da je tu jedan je razredni starešina bio pokojni Viktor Nešović, koji je profesor matematike, koji je i započeo jedan od nosioca i tvorac te tehničke škole, i profesor Tasić, koji je skoro je umro, i on je jedan bio, on je iz Leskovca, bio profesor srpskog jezika. Sa njima dvojica su, oni su počeli kao razredne starešine, prvo jedan i prvo dva, tako da smo bili u ovi naš četrestinu, koliko je završilo, smešteno u ta dva odelenja. Iako se broj đaka konstantno povećavao, uslovi rada su se sporo poboljšavali. Osim u internatu, nastava se obavljala u dve adaptirane prostorije u zgradi okružnog načelstva i u dve učionice u gimnaziji. 1966. godine Centar metalske struke dobio je svoju prvu zgradu, a nakon 5 godina još jednu, čime je napokon omogućeno nesmetano izvođenje nastave. 1973. godine izgrađena je prostrana radionica, a 1978. i sportska hala, prva u Gornjem Milanovcu koja je mogla da primi nešto više od 1000 gledalaca. Razvoj škole pratila je i potreba za profesorima, kojih u Gornjem Milanovcu nije bilo dovoljno. Mi smo u početku imali, koliko se ja sećam, samo dve table. I nismo imali ništa, onda imali smo dve table, onda smo imali povremeno taj program kako je predviđao. Osnivanje tehničke škole bio neki statut šta bi trebalo, kako bi trebalo da se radi. I mi smo to počeli, posle je došlo više profesora i mašinaca. Ja sam slučajno došla, ali nikada, ni jednom trenutku se nisam pokajala što sam došla na takvo radno mesto. Došao sam sasvim slučajno jer me kolega našao na fakultetu i molio da dođem, obećavao kule i gradove. Ja sam pokušavao da odbijem, ali direktor je bio uporan i uspeo je da me ubedi, i naravno nisam se pokajao. Ja sam iz Smederevske Palanke i završila sam mašinstvo u Kragujevcu. Tu sam upoznala svog sadašnjeg supruga, zabavljali smo se i po završetku smo odlučili da se uzmemo. I u međuvremenu sam ja počela bila da radim u Goši, radila neki 4-5 meseci, i ukazalo se ovde u tehničkoj školi, radno mesto je bilo upražnjeno i moj suprug je sreo direktora, on ga je pitao da dovede nekog, kaže pa evo dovešću svoju suprugu. I on kaže aj dođi, to je bilo sreda, dođi u ponedeljak na razgovor. Evo koliko je to ostavilo utiska na mene da ja pamtim dane. Pa eto, ja sam poznavala kolege Milanovčane sa fakulteta kao izuzetno dobre studente. I moja najbolja drugarica se zabavljala s jednim Milanovčaninom i on je meni rekao, ima, kaže, mesta za mašinske inženjere, kaže, u tehničkoj školi, ajde dođi malo da probaš taj posao. Inače sam bila stipendista zastave i trebala sam tamo da radim. I tad sam prvi put došla u Milanovac. I kad sam otišla u školu, srela sam svoje te kolege sa kojima sam u stvari studirala. I srela sam i kolegu sa kojim sam posle ostala, evo,
dok je bila ta situacija normalno sve i normalno formirala porodicu i sada već 47 godina sam Milanovčanka. Ja sam došla s fakulteta, bila sam još absolvent, tu je suprug već radio i onda sam počela dok je on bio u vojsci, bila sam 2 godine na zameni, nije bilo dovoljno časova, 3. godine nije bilo dovoljno, pa mi onda direktor rekao, pametnije da diplomiraš i sljedeće godine. I tako je počelo. Kolektiv sačinjen od prosvetnih radnika iz Gornjeg Milanovca i iz raznih delova Srbije, uz obostrano poštovanje među starijim i mladim kolegama, povezala je želja za radom, ličnim usavršavanjem, ali i kvalitetnim prenošenjem znanja. Uz sve to nije izostalo ni druženje, a mnoga prijateljstva stečena kroz radni vek traju i danas. Te godine je bilo jedno 20 apsolvenata kao što sam i ja bio. I mašinstva i mehanike i prirodnih nauka koje nije moglo da se nađe, a bili su stari profesori srpskog, ne znam, Zaga, pa onda Nada Pavlović, pa Nada Nešović, pa Branka Nešović, pa bilo je stariji kolega Pera Popović, zvani Puška, Miro Laudanac i ne mogu sad da se setim, a krivo mi ako nekoga zaboravim. Od njih smo učili puno, družili se i bilo nam je stvarno, nama početnicima, vrlo lepo. Kolektiv za sećanje, svi mladi, svi radni, izuzetno lepo raspoloženje, entuzijazam, radilo se, razumete, i svi smo sarađivali, ako je nešto iz struke, jezičari, na primjer, nas pitaju za savete, svi smo sarađivali, od starijih kolega učili, a oni nas poštovali kao mlade kolege. Ulazak profesora u učionicu sa dnevnikom u ruci i najčešće ozbiljnim izrazom lica nekada je prikrivao strah i tremu svojstvenu đacima. Samo što na sreću oni tada to nisu znali. Dođem u ponedeljak, dođem u školu, dovede me on do škole, nisam znala gde se nalazi škola i uđem unutra i dođem do školskog pedagoga. On mi kaže, odlično što si došla, evo kolega će da vas odvede sada na čas. Ja u čudu, kakav čas? Nikad dnevnik nisam videla, ne znam gde se upisuje, šta se upisuje, znam kao đak kad sam bila. Ali kao profesor, sa druge strane, sada gledajući, to je bilo za mene strašno. I uvodi mene kolega Rajo Petrović i predstavi me nova koleginica koja će tu raditi, predavati i izađe. Ostanem ja, prozovem đake, predstavim se malo detaljnije, oni se meni predstave, ja malo o predmetu, šta su radili, plan šta ćemo raditi, onako okvirno jer još se nisam upoznala sa tim, ja pogledam 10 minuta prošlo, šta da radim do kraja časa, nikako da prođe, nikako. Ja počnem da ih pitam, ajde da ne idemo odmah kao da ja ozbiljno predajem, da ne bude, da sam došla pa odmah da ih mučim. Ajde malo da pričam uopšteno, ako oni žele da pričaju, pošto su maturanti, šta će da upišu, da ih ja, da dam svoje neko viđenje, iskustvo sa fakulteta. I to ide nekako, ide, ali oni više mene merkaju nego što slušaju, što razmišljaju šta će da pričaju. I jedva se ja izborim da čujem zvono, da završi, da izađem sa časa. Ja sam došao 9. septembra 72. autobusom
ušao u školu, posle 5 minuta dobio dnevnik i ušao u učionicu. Skočilo je 34 momka da pozdrave. Ja sam ih se uplašio, zahvalio, sedite, predstavio se, a onda ne znam šta da radim ja. Prozovem njih, kad se i to završilo, treba upisati čas. Ja nisam imao ni olovku, pozajmim olovku, otvorim dnevnik, pogledam dnevnik, ne znam gde i ne znam šta da upišem. Odglumim da sam nešto upisao i u tom razmišljanju setim se Pitagore, sakrijem katetu, računajte kolika je. Kako sam to ja njima rekao, oni obore glave i ja sav srećan, minut vremena da se odborim od njihovih pogleda koji su me užasno zbunili. A onda sam ja smišljao druge zadatke i taj čas je trajao, čini mi se, večnost. Nikad duži čas držao nisam. Kad sam ušao u zbornicu, poluumoran, znojav, bacio sam dnevnik na sto, stare kolege me gledaju, a ja kažem, Bože, kad će ova penzija? Tako u šali i drugarstvu meni je prošla 41 godina u ovoj školi. Direktor centra bio je diplomirani teolog Ljubomir Šarčević. Tokom 60 godina postojanja na čelu ove obrazovne ustanove našlo se ukupno 8 direktora, a nakon Šarčevića na poziciji direktora bili su Ilija Marković, Viktor Nešović, Miodrag Strizović, Milutin Tomović, Biljana Stevanić i Dragan Petrović. Od 2017. godine direktor tehničke škole je Bojan Veljović. Jako veliki teret i odgovornost kada ispred sebe imate kolege koji su doskoro bili tu kao profesori, predavači i to je jedna posebna obaveza i odgovornost da maksimalan deo svojih obaveza i svog posla odradim kako treba. Šta je moj uspeh? Ja nisam se bavio prepravkom ljudi, ja sam prihvatio ljude neke kakvi jesu. Znao sam ih odlično, jer sam pre toga 25 godina radio ovde. Dobijali su zadatke prema svojim sposobnostima i tako da su uvek bili zadovoljni. Sve što sam znao, ja sam uradio i trudio se da kolektivu priredi što bolje. Kažem, moja sreća što mi niko nije ostao bez posla za vreme tih mojih mandata. Škola je se smanjila za duplo, jer je populacija učenika naglo padala sa nekih 800 i nešto na 300 i nešto. I to je trebalo podeliti između tri škole. Nama je ovde trebalo 4-5 odeljenja i svima je trebalo po toliko, a imalo za po tri. Najviše me nedostaju ljudi s kojima sam proveo. Ja sam ovde radio od 1. septembra 1976, znači puni 40 godina. I da vam ispričam, kad sam slavio rođendan 5. oktobar 1976, plaćao kafu i Nada Pavlović, živa još, hvala Bogu, predavala srpski i kaže, blago vama, mladost vas hrasi. A to je prošlo ovako. Ja sam se naročito bavila opremanjem škole, sređivanjem mokrih čvorova koji su nam bili u izuzetno lošem stanju, tako da sam iskoristila sve moguće donacije koje su tada mogle da se dobiju, nešto od Danskog saveta, nešto od Norveške vlade, nešto od Švajcarske, tako da smo opremili pa u staroj zgradi dve potpuno učionice sa stolarijom, sa nameštajem, znači kompletno, i dve učionice u novoj zgradi. I ono na što sam tada bila jako ponosna, to je što su mokri čvorovi uređeni tako da je zaista bilo i deci mnogo lakše
i lepše, jer do tada su malte ne trčali kući ako treba da idu u toalet. I opremili smo tadašnju kotlarnicu koja je bila u novoj zgradi u podrumu i vrlo je često poplavljena jer je loše urađena izolacija od voda koje su podzemne i onda smo na svaku veću kišu imali poplavu. Tako da smo tada od Danskog saveta dobili dva nova kompresora, dve nove pumpe za izbacivanje vode i tako smo malo pojačali, da kažem, i grejanje i sve ono što je moglo u tom trenutku da se poboljša u radu. Posao prosvetnog radnika je veoma kompleksan. Prenošenje i provera znanja čine samo jedan segment. Biti profesor znači biti psiholog, prepoznati kvalitet i potencijal, upoznati karakter i odabrati pravi pristup svakom detetu pojedinačno, pomoći u rešavanju problema, kazniti i nagraditi prema zasluzi. Deca nekad i sad, ima li razlike? Ima razlike, ali moram da kažem da ima mnogo razlike između roditelja nekad i sad. A to naravno vodi, posledično vodi tome da su i deca različita. Nemamo više toliko dobar odnos sa roditeljima, odnosno roditelji izgleda da nas više ne razumeju. I samim tim i deca se ponašaju mnogo opuštenije, mnogo drugačije, a moram da naglasim i da nam je zakon na neki način vezao ruke što se tiče mnogih stvari, i onda deci je bukvalno dozvoljeno sve, nama nije skoro ništa i samim tim izgubilo se neko poštovanje prema prosvetnom radniku. Oni su učili životne lekcije, ono što nije bilo napisano u udžbeniku. Znači, bilo je gradiva i nešto smo i mi preskakali što smo smatrali da im nije bitno, ali smo dosta vremena provodili kroz razgovor, kroz druženje, pripremajući i ta takmičenja, zajednički opremajući ovaj kabinet, evo ovaj kabinet i još jedan smo đaci ja opremili kabinet. Ja sam tražila rad, ali je bilo vremena i da se popriča i o životu, a pogotovo ova deca u prehrani. Ovde smo imali časove sa grupom, onda sam imala vremena i da radimo, i oni da rade, i kad primetim nešto, da ga uvedem tamo, da porazgovaram o njegovim problemima. Više sam znala o njihovim problemima nego njihovi roditelji. Verujte, ja sam to tako shvatala, da to, pogotovo seoska deca, kad dođu u grad, taj prvi razred, to je ono poleti, nema kontrolu, a posle toga sve je bilo lepo. Radio sam s ljubavlju, glumio sam strogoću i ne samo glumio, bio strog. Naravno, prvi, drugu godinu, u trećoj me već deca upoznaju i u četvrtoj postajemo pravi drugari. Jer oni su već tad ljudi, možeš sa njima i da se dogovoriš, i da se radi. Bilo je tu i smeha, i šala, i čak smo i fudbal igrali zadnja dva časa, podele se ocene i igramo fudbal. Stečena teoretska znanja bilo je neophodno primeniti u praksi, jer samo na taj način učenici mogu na pravi način biti osposobljeni za obavljanje budućih zanimanja. Mi smo to na praksu išli u tehnički centar u Petar Drapšin u Beograd. Da, oni su već stara škola, to je sad pretvorena škola u vazduhoplovnu tehničku školu, da se školuju piloti. To je bila prva naša tehnička škola od koje smo mi, tako reći, kupovali zanat i gde smo išli na praksu. Mi u Milanovcu smo išli malo, tad je bio metalac i bio je FAT. Mi smo povremeno odlazili dole na nekoliko dana neke prakse da vidimo kako to u životu izgleda.
Mi smo isto, svaki dan imali praksu. Verite mi da se sećam kada sam na praksi u prvoj godini tehničke škole pravili ogradu dole, Taš smo zvali ispod ekonomske škole i gimnazije, bilo je neko igralište i mi smo tu zavarivali metalnu ogradu kao vežbu. Uspešnosti rada jedne obrazovne ustanove najviše govore postignuća njenih đaka. Tehnička škola je mnogima od njih bila odlična polazna osnova za dalje uspehe. Moram reći da mi je obrazovanje u tehničkoj školi izuzetno pomoglo da, neću da kažem glatko, ali dosta sam uvereno prođen kroz taj fakultet. Pre svega zbog profesora koji su mi predavali. Znači, počeo bih od profesorke Nade Nešović, Nade Pavlović, pa nakon toga profesora koji su predavali maštinsku grupu predmeta, znači Snežana Petrović, profesor Ratomir Petrović, profesor Mitrić i tako dalje. Jedna izuzetna grupa profesora koji su dali fantastične osnove kako za prve dve godine mašinstva gde se proučava dosta teorijskog znanja, znači fizike i matematike, a nakon toga i ostale tri godine na mašinskom fakultetu gde se proučavaju stručni predmeti, a uzimajući u obzir smer koji sam ja završio, to je proizvodno mašinstvo, mislim da je tehnička škola dala jedan izuzetan osnov za taj smer. Znanja koje sam stekao u tehničkoj školi, gde mi je i ta ljubav prema tehnici na neki način otvorena kao prostor, posle fakulteta omogućili su mi bukvalno da proputujem ceo svet i naravno pri tome da uradim neke bitne stvari za državu. Mnogo puta sam nagrađivan za razvoj tog naoružanja i vojne opreme i tako dalje, tako dalje. Tako da nikad se nisam pokajao što se bavim tehnikom, a isto tako sam jako zahvalan školi mojoj u Gornjem Milanovcu što su mi podarili ta bazična znanja koja su i najbitnija. Poslednja decenija obeležio je turbulentan period prepun promena, koje su se reflektovale i na prosvetu. Ipak, ne tako davno, odnos između profesora i učenika bio je zasnovan na obostranom poštovanju. Deca su bila đaci. Poštovalo se. Kad je veliki odmor, đaci su pred školom stajali prvo jedan, prvo dva, četvrto jedan. U koloni po dva. Dežurni ih je puštao da ulaze i tako je to bilo godinama. Za razliku od onih kasnijih godina kad su klinci počeli da ulaze i na vrata gde ulaze profesori. Kada zvoni početak časa, tako je bilo. Znači, u red ko nije pošišan, znači se ko odzir na vodi na šišanje u koloni. Tako je bilo u školi. Možda ne verujete. Znači, koliko puta smo išli u koloni na šišanje. Znači, postrojavanje pre časova, on ide i kaže, izlazi i mi u koloni na šišanje. Sjećam se, bila frizerska radnja iz one nove škole, dole je blizu bioskopa, ovoga tako, tako smo. Van školske aktivnosti, odlasci na ekskurzije, ali i druženja vikendom u prirodi, za decu i profesore predstavljali su posebne doživljaje koji čitavog života ostaju u sećanju. Bili smo moje odeljenje najbolje u školi, pa je onda direktor čašćavao najbolje odeljenje i aktiviste, folklor, sekcije i to, pun autobus, idemo na jedan izlet jednodnevni. Išli smo, ne znam, na Kupaonik, na Taru, pa onda jedne godine nema kao više para, ja moje motivisao i oni opet bili najbolji. Šta da radimo, ja im obećao izlet, ja kažem, ne sekirajte se u subotu u 8 sati da ste svi u centru, autobus ima u 8:30 za Takovo, kupili 8 hlebova, kupili mesa za roštilj, kupili salate
i kao idemo pešice do tako. Međutim, izgubili smo vreme, sednemo u autobus, siđemo gore kod spomenika u Takovu, odigramo fudbalsku utakmicu, devojčice protiv dečaka, ali dečacima vezane ruke. A one igraju i guraju i tuku ih jadnike, a ja sudija, naravno, one kad ih tresnu, to nije faul, a kad oni pipnu njih, a pusta deca u tom fudbalu, malo su se i gurale, pa im i lepo, vidim ja sve. I pobede, naravno, devojčice uz moje suđenje. A onda pešice do Savinca. To je doživljaj bio, ja neću putem, nego ajmo reko. Ne da je bilo glupih prepreka. Jedva smo mi to prešli i došli do Savinca, uspusno skupljali granje za roštilj. Divan dan junski bio. Oni, a reko, ponesite kupaće. Oni odmah kupaće, hoće u reku. Ne, niko da nije prišao reci. Skupljaj motke, meso nabijaj, vatra pali. Meso posle 5 minuta je tako zamirisala dolina dičine, jel? Deca viču, profesore, gotovo, deco, nije živo, kaplje krv. Ja nisam mogao da odbranim, oni su polu živo ono sve pojeli. To je bilo uživanje gledati ih. E, onda su se odborili, kupanje, igra, pesma i vraćanje pešice do grada. To je bio kao taj izlet za najbolje odeljenje. To oni pamte ceo život. Škola koja od 1997. godine nosi ime jednog od najznačajnijih naučnika sa početka 20. veka, Jovana Žujovića, trudi se da prati potrebe privrede Gornjeg Milanovca i svake godine prilagođava i dopunjava obrazovne profile za buduće srednjoškolce. Danas tehnička škola radi u više područja rada. Tu je pre svega mašinstvo i obrada metala, elektrotehnika, hemija, grafičarstvo i nemetali, kao i tekstilstvo i kožarstvo. To je u ovom trenutku 11 obrazovnih profila. Trudimo se da zadovoljimo potrebe pre svega društva i privrede u celini. Naravno, govorimo najviše o privredi opštine Gornji Milanovac, tako da imamo različite profile i prvenstveno gledamo da su to oni profili koji u današnje vreme za današnje potrebe privrede mogu da budu konkurentni na tržištu i javlja se potreba za takvim obrazovnim profilom. Svakako mi pokušavamo da odgovorimo izazovima današnjeg vremena. Broj učenika, kao što ste rekli, je nešto što ne možemo mnogo da utičemo, ali trudimo se da širokim spektrom izbora obrazovnih profila ponudimo učenicima znanja, veštine koja su primenjena u 21. veku, da prosto ih pripremimo za budućnost, da li je to profesionalna orijentacija, da li je to dalje školovanje, kako bi zadovoljili njihove potrebe. Danas je pravo uživanje učiti u ovoj školi. Tehnologija je dostigla neki, kako bih rekao, neki moderni nivo, tako da je sve ono postalo lakše i dosta te literature je dostupnije sada nego prethodnih godina, s obzirom da sam ja završna godina, dosta i meni i mojim vršnjacima to godi i pomaže, tako da je pravo uživanje pohađati tehničku školu. Kako ti izgleda, evo, treća godina si od samog početka do danas, da li je tehnička škola ispunila tvoje očekivanje? Naravno da jeste, pružila mi je znanje koje ću nadam se primeniti u budućem zanimanju. Posle ovog smera, to je završeno, imam veliku perspektivu kasnije, naravno kako i za studiranje, tako i za posao. Pa najviše me privuklo to što je Milanovac jedan od najvećih grafičkih centara u Srbiji, pa ako ne i šire. I zanimalo me jednostavno da vidim kako to izgleda. Da li su neka tvoje očekivanja ispunjena u tehničkoj školi? Pa da, svakako.
kroz reformu visokih strukovnih škola u Srbiji formirano je 14 akademija strukovnih studija, među kojima je najznačajnija Akademija Šumadija, u okviru koje su visoke škole iz Aranđelovca, Kragujevca, Trstenika i Kruševca. U toku je priprema studijskog programa za Gornji Milanovac, kaže Branko Jeremić, potpredsednik Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje i predsednik Saveta za reformu visokih strukovnih studija. Sada ta škola priprema studijski program za Milanovac. To je moj dug koji ću ja da vratim Milanovcu. Ja mislim da ćemo mi biti u Milanovcu najkompetentniji za školovanje studenata iz oblasti grafičkog inženjerstva. Sigurno. Ne na prostoru Šumadije, na prostoru Srbije i šire. I to je realnost. To smo sve završili, sad pripremamo program. Znači, za akreditaciju direktor tehničke škole i gradonačelnik su se saglasili, prosto će biti studenti, će studirati u tehničkoj školi. Tamo će imati učionice i prostor. Bitno je da mi sada dualno obrazovanje možemo najbolje da izvedemo u Milanovcu na strukovnim studijima. Jer, pazite, ako imate Tetra Pak, Jova Gligorijević je moj doktorant, Jova Gligorijević je moj đak. Ko može bolje da predaje iz oblasti grafičkog inženjerstva deo nastave i struke od Jove Gligorijević? Ko može bolje da predaje od ovoga vlasnika FOKE, koji je kolega elektroinženjer? Ko može bolje da predaje struku od ovih gore iz Spektra? Ko može bolje istetiti iz timoplastike? Mnogi uspešni Milanovčani, bilo da su karijere izgradili u svom gradu ili ih je život odveo u neke druge evropske i svetske zemlje, iz tehničke škole otišli su bogati teoretskim i praktičnim znanjem, što im je u mnogome olakšalo dalje usavršavanje. Bili su divna deca, vaspitana, željna znanja, druženja. Sa tako velikim brojem časova deca su s ljubavlju radila i postizala velike rezultate. Najbolji radnici, odgovorni, radni, pošteni, da su stvari radnici na svojim plećima tu privredu podili na taj nivo na kome je bio, na zajedno naravno sa eto mojim tim kolegama i sa našom školom. Bilo onih prvih dana, naročito mašinske struke, mašinskih inženjera, iz prehrambene tehnologa, a pričao sam koliko puta za vreme zajedničke osnove i usmerenog obrazovanja imali smo matematičko-tehničku struku u kojoj je bilo 90% odličnih đaka, to su bili krem Milanovačke opštine, đaci, osnovci i okoline. Milanovac je bila čaršija, jedna mala čaršija, da je posle je to posle čuli ste za Milanovačko čudo, tu ne kažem da je ova generacija to napravila to čudo, ali je ona učestvovala u tome. Evo, naš Ljuba Petrović je bio direktor FAD-a, pa je bio Raša Lučić, on je bio direktor Metalca, pa tu su sve, ova generacija je skoro rukovodila tim metalnim fabrikama koje su tada postojale u Milanovcu. A to je bio, vi znate, Metalac, bilo je Takovo. Posle je kasnije osnovna je taj prehrambeni smer gde su tehničari, svi ovi koji kod mene rade, oni su završili neku tehničku školu ili prehrambeni smer ili neki drugi smer i tako dalje. O tome koliko je bio uspešan radni vek jednog prosvetnog radnika ne govori samo broj zaključenih pozitivnih ocena, već i kako ga i po čemu pamte učenici i po odlasku iz škole. Negde u dubini duše, mi se sećamo nekih profesora po onome o ljudskosti, po pažnji, to je razumna starešina Tatjana Mišić. Ja sam moju dragu profesorku čuo pre možda par meseci. Da, pre par meseci sam je čuo i ona se setila nekih detalja i pitala me za moju majku, za oca i tako dalje, nevjerovatno. Ona je bila strašno posvećena. Znači, njoj govorim o njoj kao razumno. Inače,
Zorana Nikića, koji mi je bio i profesor, posle smo bili zajedno studenti u istoj klupi, sedeli na posle diplomskim studijama. Od njega sam mnogo naučio iz mašinstva. Onda je bio jedan Sloba Dimitrijević, on je bio dole u termičkoj obradi u FAD-u, onda Striza je legenda, Striza. Ta su sećanja ovako vrlo, vrlo pomešana zbog vremena u kome smo mi pohađali tu školu, koja su bila prilično krizna i ispresecana raznim situacijama, ali zauvek će ostati neka sećanja na tu školu, na nastavnike, na našu razrednu, Milevu Antonijević, koja je rano preminula nešto pošto smo mi završili srednju školu, na druge nastavnike koji su predavali, uglavnom na one koji su predavali stručne predmete, jer smo sa njima najviše vremena i provodili posebno u trećem i četvrtom razredu. Neki od njih još i danas rade u školi. I te kako ima budućnosti, pogotovo za ova zanatska zanimanja. Zanatlija toliko nema, a potrebe su ogromne, međutim, deca izbegavaju i sama ne znaju koliko mogu lepo u životu da prođu sa dobrim zanatom, ali zanatom koga treba da nauče, a ne samo da uzmu diplomu, a ne zna u njemu ništa. Nadam se da ćemo u narednom periodu imati još prilike da vociram uspomene. Htio bih da se zahvalim svim sagovornicima ove emisije, a ovaj jubilej 60 godina postojanja škole želim da čestitam svim generacijama koje su prošle kroz tehničku školu, što učenika, što nastavnika i svima onima koji su doprineli na ugledu naše škole.